Gospodine Žekiću, dobar dan. Dobar dan. Kad kažem ovo dobar dan, nekako osetim nešto unutra u sebi, s obzirom da ćemo razgovarati o jednoj temi koja je dosta ozbiljna i upravo ta deca o kojoj ćemo govoriti, prosto sam nestrpljiv u tome da ovo dobar dan za njih bude dobar dan. Jasno mi, jasno mi. Šta mi odgovarate na to? Pa da vam kažem, svaki dan je dobar ako preduzimate sve što možete u vašoj moći da omogućite toj deci da dođu do terapije. Ja sam i otac dečaka sa Dišenom i znam koliko je važan svaki dan i koliko je ta borba dugotrajna, iscrpljujuća i iscrpljuje i celu porodicu i sve bliske ljude, a da nažalost stvari ne idu onom brzinom koju smatramo da je potrebno i da ima dosta tu prepreka, možda nekad i birokratskih i nerazumevanja i prosto neka sporost koja utiče da smo svi nestrpljivi, naravno, i da smo nekad i obeshrabreni, da kažem, stvarima koje se oko nas dešavaju. Koliko godina ima vaše dete? Moj sin ima 15 godina i, evo, Bože zdravlje, sad u septembru kreće u prvi razred srednje, odnosno u gimnaziju. Da li može da hoda? Ne može, od 12. godine, on je u invalidskim kolicima. I da je u stvari bio izazov kod upisa u srednju školu, pre svega smo morali da vodimo računa koja osnovna škola ima elementarne uslove da može naš sin da pohađa, a ne koje bi eventualno bile njegove želje. Tako da pretpostavljam da je to i u drugim mestima čak i veći problem, znači te fizičke barijere, odnosno nemogućnost da ovi dečaci, da kažem, mogu da odlaze možda u bioskop, u muzej, u pozorište, a da ne pričamo o tome da i uopšte njihovo dalje obrazovanje je dovedeno u pitanje, da jednostavno ako škola, da kažem, nema rampe, nema lift, nema toalet prilagođen, znači praktično mogućnost školovanja u takvim objektima je za njih maltene nemoguće, prosto je to jako teško omogućiti. Tako da svakodnevno je to, da kažem, izazov porodice koje imaju dečake sa Dišenom, kao i, da kažem, druga deca s retkim bolestima, svaki dan se suočavaju sa brojnim izazovima i problemima. Naravno, ključna želja i najveća borba je da se za te dečake obezbedi, ako postoji neka odgovarajuća terapija koja je odobrena u svetu ili u drugim zemljama, da se i našim dečacima omogući. Tako da je to jednostavno, da kažem, najvažnije.